Postoji nešto posebno u grčkim jutrima pre nego što se vrelina spusti na tlo i pre nego što prvi turisti zauzmu svoja mesta na plaži. Danas vas vodim u Neipori. Ovo je klasično porodično letovalište. Ujutro je posebno lepo dok hodate prema vodi, čujete samo šum mora i škripu pod nogama. Malo oblačno jutro, rano je, otprilike oko je 6:30, kupača još nema, ali je voda savršeno topla i bistra. A peska? Peska ima bukvalno dokle pogled seže. Ova plaža je toliko široka i prostrana da čak i u špicu sezone ovde možete naći svoj mir. Ali najbolje da to osetite sami dok šetate plažom koja je nagrađena plavom zastavom i duga oko 5 km prekrivena finim sitnim peskom. Par sati kasnije slika se menja. Tišinu je zamenila ona prepoznatljiva razdragana graja, zvuk pravog letovanja. Neipori se polako budi. Kao što vidite, ovo je raj za decu, ali i za starije osobe. Zbog plitke vode i sitnog peska, plaža postaje jedno ogromno igralište. Dok se jedni prskaju u plićaku, oni malo hrabriji su već tamo negde u dubini. Ono što Neipori izdvaja od nekog drugog mesta u Grčkoj je blizina moćne planine Olimp. Kontrast između morske soli i planinskog masiva gde su boravili grčki bogovi je poseban. Međutim, plitka voda krije i neka iznenađenja, za mene ne baš prijatna. Lele, šta su krabe? Doćeš na mene? Samo da je uhvate, neću da izbace napolje. A zašto izbacite napolje? Pa da je slikate. A dobro, samo zato. O, otišlo pesak. To je dobro. Kad otišlo pesak, sad će jedno prvo da uhvate. Za opstanak. Vratit ćemo te, samo eto. Opa. Borba za opstanak nas je. Evo ga. Izgleda da su krabe svuda. Izgleda da smo im upali pravo u jeku sezone parenja. Ipak su one ovde domaćini, a mi smo nepozvani gosti. Pogledajte ih samo. Na pesku, u vodi. Pravi mali čuvari plaže. Baš ih ima puno jutro. A dobro, one dolaze. Ćao, kaži ćao. A na plaži, čim sednete na pesak, ptičice traže hranu. To je taj spori grčki ritam leta na koji se čovek brzo navikne. Kada krenete u šetnju obalom, shvatite koliko je Neipori prostran. Iako ovde vidite mnoštvo modernih beach barova i savršeno poređenih ležaljki, plaža nikad ne deluje pretrpano. To je zato što je pojas peska ovde širok i do 100 metara. Kao što vidite, ovde ima mesta za sve. I za one koji žele mir uz knjigu i za one koji žele da igraju odbojku na pesku. Ono što ovo mesto čini posebnim je specifična ruža vetrova. Zbog blizine Olimpa, ovde se mešaju planinski vazduh i morska strujenja, pa su noći prijatne, a vrelina dana lakše podnošljiva. A sada, srce samog mesta. Prvo što ćete primetiti u Neiporiju su njegove ulice neobično široke za jedno primorsko mesto, sa drvoredima i zelenilom. Jun je verovatno najlepši mesec za posetu. Čitavo mesto je u bojama rascvetalih lijandera.
Polako dolazimo do prepoznatljivog simbola mesta, crkve Svete Marine. Ona dominira centrom ovog mesta. Trenutno se nalazimo u Neiporiju, to je najjužniji deo oblasti Pierija i iza mene je crkva Svete Marine. Hajde da uđemo unutra. Unutrašnjost je prelepa, ispunjena mirisom tamjana. Sveta Marina je ujedno i zaštitnica mesta koju Neipori slavi i poštuje. Čak i ako niste vernik, tišina i mir unutar ovih zidova pružit će vam savršen predah od letnje vreve. Neipor je relativno novo naselje, izgrađeno planski 70. godina prošlog veka, a ova crkva mu daje autentičan duh Grčke. Kako se dan bliži kraju, Neipori dobija sasvim novu boju. Taverne počinju da mirišu na giros i svežu ribu, a ulični prodavci prodaju povrće i pečen kukuruz. Sunce polako kreće na počinak, ali ne u more. Ovdje ono zalazi iza moćnih vrhova Olimpa. Tada čitavo mesto postaje okupano zlatnom svetlošću, a vrelinu dana potiskuje svežina sa planine. Tu je i znak sa natpisom mesta sa srcem, gdje svaki turista mora da se fotografiše. Oko 8 sati uveče Neipori menja svoj ritam. Na šetalištu ulični svirači, devojke koje plešu, deca i stariji. A u baštama restorana zvuci buzukija. Sljedećeg dana, oko podneva, glavnu ulicu je preplavio metež. Reka ljudi u tradicionalnim nošnjama, uz muziku i pesmu, kreće se ka centru. Ispostavilo se da je u toku neki festival folklora. Na platovu iza crkve se nalazila pozornica pod otvorenim nebom. Izvođači su se smenjivali, a ljudi su razdragano uživali u predstavi. Neplanirano, ali prelepo provedeno vreme. Popodne smo rešili da se provozamo turističkim vozićem koji povezuje Neipori i susedni Platamon. Ovo je verovatno najbolji način da bez previše truda obiđete veliki deo ovog mesta. Dok se lagano klackamo, iz ove perspektive najbolje se vidi koliko je Neipori prostran. Posle napornog dana red je da uradimo ono što se u Grčkoj najbolje radi, da uživamo u hrani.
I dok dan polako završavamo uz preukusnu hranu, završavam vam priču o Neiporiju. Nadam se da vam je ova virtualna šetnja bila korisna i da ste bar malo poželeli da dođete ovde. Vidimo se uskoro.